U toku od 24 poslednja sata imali smo kontakte sa najvišim predstavnicima i Ruske federacije i Evropske unije, velikog broja zemalja iz okruženja, isto tako zemalja Evropske unije, i na političkom nivou uključili smo u monitoring, odnosno u praćenje ovog procesa, a isto tako u najbližim mogućim smo kontaktima i sa Ruskom federacijom da pronađemo alternativan način snabdevanja. On sad više nije samo fizički problem, to nije samo problem dotoka, to je isto tako i politički problem pronalaženja alternativne rute i kapaciteta za snabdevanje. Prema tome, sve aktivnosti vlade su usmerene na svim poljima na rešavanje ovog problema. Diplomatija ima i tekako posla pod ovakvim okolnostima, možda nismo direktno u prvom planu, ali i tekako se ovaj problem ne samo u regionu, već i u celoj Evropi i u svetu diskutuje i rešava na političkom nivou, zbog toga sam ja ovde.